Da li ste nekada radili nešto na licu? Nikada ništa. Potpuno nevjerojatno. Mislim da se na mom licu ne vidi da imam 52 godine, ali tu je negde. Ja ću samo da vas zamolim da ustanemo, da pogledamo da li smo nešto postigli. Ovako. Pa jesmo. Čini mi se da mi sada sije lice. Ja sam Tatjana Spalević, imam 52 godine, radim kao urednik jutarnjeg programa na jednoj beogradskoj televiziji. Moj posao podrazumeva, mislim, vrlo je zahtevan. Radimo jutarnji program koji svake sezone podiže lestvicu i onda nekako se sami sa sobom takmičimo. A to podrazumeva jednostavno da 24 sata budete na telefonu, da pratite vesti, da smišljate teme, da budete aktuelni, da zovete goste. Nekada je to jako teško uklopiti zato što neko hoće sa nekim da sedi, neko neće sa nekim da sedi. Onda imate situaciju kada vam uveče u 9 sati otkažu gosta. To je jednostavno tako stresan posao da baš dosta iscrpljuje, ali kada radite nešto što volite, prosto u tome uživate. Ja ne bih mogla da zamislim da radim neki drugi posao osim posla novinara i urednika. Nikada ništa nisam radila od estetskih tih intervencija na licu, jer mislila sam da nema potrebe. Sada sam jednostavno u godinama kada to zahteva da malo izgledate drugačije, odnosno da vam se taj umor izbriše sa lica, ako to tim intervencijama može da se postigne. I to je otprilike motiv. Onda držala sam dijetu nekih 4-5 meseci, skinula sam onako poprilično kilograma i imam tu vrstu straha da možda se lice malo neomlitavi i da jednostavno ne ostarim baš naglo u odnosu na period od pre 4-5 meseci kada sam krenula sa tom dijetom. Sada, kako sam malo popravila svoj fizički izgled, jednostavno krenuli su da me nagovaraju da treba nešto da uradim. I ono što smeta i meni, ali ono što smeta i ljudima koji su u mom okruženju, to su moji podočnjaci. Danas idemo kod Nevenke Dokmanović. Inače, Nevenku jako dugo poznajemo. Ona je dragi gost u našoj emisiji i zato valjda imam poverenja da njoj prepustim da mi ona odradi sve što ona smatra da treba. Draga Tanja, kako ja mogu vama da pomognem? Šta vam smeta? Znači, samo da mi skinete umor sa lica. Samo umor sa lica. Umor sa lica i da popravite sve ono što vi smatrate da treba, pošto ja vama potpuno verujem. Baš vam hvala. Jel možete skinete masku da vas mogu, pogledam prvo? Šta vi mislite, gde vam je taj umor na licu? Podočnjacima, to ne mislim samo ja, to svi mislim. Od uvek imam podočnjake i mislim da je to u stvari genetika. Otac je moj imao takve podočnjake isto. Brat isto. Ali najgore kad su crni, ali to kad su crni, to je verovatno od rada na računaru koji traje, kažem, i po 12 do 14 sati. Tako da pretpostavljam da je to. Da li ste nekada radili nešto na licu? Nikada ništa. Potpuno nefjerojatno što se tiče lica. Mislim da se na mom licu ne vidi da imam 52 godine, ali tu je negde. Znači 50, 49, kako ko. Ali moja procena je da nemam toliko godina kada se pogledam u ogledalo. Tanja, na svu sreću ima divnu građu koštanu s njenog lica. Prema tome mislim da je možda mogla da se javi pre svega 5 godina, ne ranije. Odlično. I sada gledajte, ja ću vam dati jedan karton gde ćete vi da mi odaberete 3 stvari od ovih 8. Šta biste vi želeli da postignete? Taj karton meni pomaže da utvrdim koliko ste vi meni realan pacijent, odnosno da znate
šta realno možete da očekujete od naših procedura. Da li želite, tu imate ponuđeno da izgledate manje umorno, manje umorno, mlađe, ženstvenije. Eto to. Tanja je naša mlada, lepa pacijentkinja koja zahteva od nas mnogo. Moje očekivanje su vrlo realna, zato što znam šta mislim, očekujemo ono što pretpostavljam i da ću dobiti i to tu nema. Odnosno, kada neko od vas zahteva da izgleda mlađe i ženstvenije, treba da vam to bude znak upozorenja, da malo više objasnite šta zaista može da se dobije jednom estetskom intervencijom. Ono što se vidi na vašoj koži je zapravo sve posljedica nekih promjena koje se dešavaju na dubokim strukturama. Ono što ja mogu da vidim jeste da vi imate fantastičnu koštanu građu i to vas čini mladolikim. Jedino što kao dermatolog ja mogu da primetim jeste ta pušačka melanoza, odnosno to sivkasta prebojenost kože. I ja znam da ste vi pušač. Dve do tri dnevno katastrofa. Za sada. Uvijek je teže raditi na kožama pušača zato što su kapilari fragilniji, više su skloni modricama, komplikacijama, infekcijama, zato što je lošija cirkulacija, mada je lice uvijek regija koja je sa najboljom cirkulacijom kod pušača, treba biti dodatno oprezan. Koštana građa i te lijepe jagodične kosti, divne koje vi imate, zaista su nešto što nose celo lice i zbog toga vi imate jako lep tonus i jako lep izgled. Pa ništa posebno me nije iznenadilo. Znala sam da imam lepe jagodice, znala sam da imam lepa usta, znala sam da je sve to genetika, tako da me ništa tu posebno nije iznenadilo, ali sve sam to shvatila kao kompliment. Ono što ja mogu da primetim, osim boje kože, jeste su se desile neke male izmene u smislu gubitka volumena, odnosno potkožnog masnog tkiva. Ono što ja vidim odavde jeste ta slepoćna, mi kažemo, temporalna regija na vama. I upravo zbog toga vam malo pada ugao oka i vaše obrve nisu više na onako lepom mestu kao što su bile pre recimo 10 godina. Gubljene kilaže najčešće veoma dramatično utiče na lice, jer gubitkom potkožnih masnih jastučića gubite i oslonac, te vam se stvaraju podočnjaci, nazolabijalne bore, marionetske bore i slično, kao i gubitak volumena u slepočnicama, što čini osobu starim. Ja primetila sam promjene na licu, to je recimo posle nekih 10 kilograma manje. Primetila sam da su mi malo upali obrazi, ali ovaj deo koji je doktorka primetila, to nisam videla. Ja razmišljam i o tome da obratimo pažnju i na donju trećinu lica i na vaš položaj brade i na taj način ćemo postići značajno zatezanje vrata i eventualno viškog kože u predelu podvaljka. Ja sam oduševljena što će doktorka da mi malo zategne vrat, jer ja sam mislila da to ne može da se reši, a u stvari vidim da će to da bude baš onako kako treba da bude. I to je zaista meni jako važno i to sam primetila. I posebno kad sam smršala, to je izraženije. Ova lica je ono što čini vrat zategnutim. Tako da popravljanjem ovala lica i brade kod Tanje mi ćemo postići poboljšanje izgleda samog vrata i podvaljka. I ono što bih ja strašno volila jeste da osvežim vaše usne. One su zaista prelepog volumena, u skladu su sa vašim očima, sa vašim jagodicama. Pacijenti koji imaju krupne oči i lepe jagodice mogu da imaju usne kolike god želite i njima će to lepo da stoji. Pa kada su usne u pitanju, očekujem upravo ono što je i doktorka rekla, a to je da budu osvežene. Osvežiti usta znači da one izgledaju kao kad se probudite ujutru. To sve žene znaju da kada se ujutru pogledaju ogledalo koliko imaju lepe i jedre usne, ma koliko godina imali, tako da to znači. Kod Tanje je to više procedura koja će sprečiti produbljivanje i smanjiti već postojeće bore iznad gornje usne. Ja to često zovem bar kod, koji se javlja ne samo kod pušača, nego i kod žena nepušača, upravo zbog jednog pada estrogena, što je normalna jedna prirodna pojava u procesu starenja jedne žene. Ja ne znam da li ste vi obratili pažnju na vašu regiju između obrva. Što? Jeste, da. Duboke su.
jako jest. Duboke bore. Pa čini mi se da ja te bore mrštilice imam od uvek. Zato što imam tu mimiku i sve nekako kada pričam, kada objašnjavam, ja to radim očima i onda uvek se mrštim i kad sam ljuta i kad sam srećna, to se nekako vidi sve na mom licu. Bore između obrva, takozvana mrštlica, se isključivo radi sa botulinum toksinom, a ne sa hijaluronom. Kao što sam Tanji objasnila, jako je opasno aplikovati gel u ovoj zoni, jer može doći do slepila ili nekih težih posljedica, a ukoliko je bora već jako duboka, sama intervencija dovodi do poboljšanja za nekih 70-80%, ne za 100%, ali ponavljanjem na svakih 4-6 mjeseci možemo očekivati potpuni nestanak čak i jako dubokih bora. Eventualno koliko to traje, znači koliko dugo... Efekat traje, jeste. To je odlično pitanje. Efekat traje do 2 godine. Ono što može da se desi na licu kada se lice bocka jesu modrice, blagi otoci, crvenilo. To je nešto što se očekuje i što mene uvek iznenadi ako mi neko kaže nisam imao ni jednu modricu. Dešava se. To je nešto što prolazi i što ne treba nikoga da zbunjuje niti uzbunjuje. Sada ćemo da pozovemo moju medicinsku sestru. Ona će vam staviti lokalni anestetik u vidu krema i napravit ćemo naše fotografije direktno iz profila i poluprofila. Ako se slažete. Smešite se jako, bravo, pustite, ok, i nama treba još ova linica, za botulinum toksin ćemo obeležiti kada završimo sa hijaluronom, zamolit ćemo našu Sanelu da mi doda rukavice, krećemo sada krećemo. Prvo krećemo od onih delova na licu koji su nam najbitniji, koji indirektno utiču na mnogo delova lica, kao što su podočnjaci, nazolabijalna, marionetska. Mi sada uzimamo ovaj 1 ml hijalurona koji se zove Voluma i služi nam isključivo za nadoknadu volumena u ovoj regiji, ali i stimulaciju mišića koji su podizači lica. Tu imamo obeležene svega 3 tačke i te tačke su nam najbitnije, a ubrizgavamo u svaku po samo 0,1 ml. Ovo nije ništa strašno. U samom hijaluronu se nalazi lidokain, što je lokalni anestetik. Ta ubrizgavanje ne bi bolelo, jer je ipak to hijaluronska kiselina. Tu smo stavili 0,5 ml. Sada ćemo pređemo na temporalnu regiju gde su bitni krvni sudovi. Ja volim malo da istučem pacijenta da mi naglasi vaskularnu šaru. Treba da ubodem ovde u ovaj deo, ali pošto ću da pomerim kožu, praktično ću ubosti u samu obrvu. Obzirom da je iznad mišić koji se zove musculus temporalis, a on učestvuje u procesima žvakanja, ja svakog pacijenta zamolim da blago otvori usta da bi opustio mišić i da bi ne bi imao neprijatan osjećaj. Ovo ne boli, ali Tanja, možete da osjećate blagi pritisak, ne odmah, nego kasnije. I ja radim jako polako. Sve ok? No, sve ok, ništa. Ok, samo držimo usta otvoreno. E, sada osjećam. Pritisak, ili tako? Mm-hmm. Zato što smo pred kraj, ovdje smo ubrizgali 0,5 ml. I ako smo na pravom mestu, nema krvi, nema ništa. Nismo povredili ni jednu strukturu. Ja ću samo da vas zamolim da ustanemo, da pogledamo mm-hmm. da li smo nešto postigli. Ovako. Pa jesmo.
Ili jesmo? Već smo osvežili. Jest. Podignuti jest, je obrva, jest. Odmah ugao oka, samo malo... Da kao da se manje vide bore. Ali sve u svemu, pacijenti odmah kažu da osjećaju da im se oko otvorilo. Posle samo ovih nekoliko upota. Ne jeste. Jeste, stvarno jeste. Ono što je izazov i na njenom i na licu svih pacijenata jesu podočnjaci i regija oko oka. To je osetljiva regija gde treba biti jako stručan da ne napravite neki problem, odnosno da ne dobijete otok kapaka, vidljiv filer, a da dobijete što prirodniji rezultat. Sada ćemo uraditi ovu zonu ispod oka da damo podršku vašem podočnjaku. Nećemo ga puniti direktno jer to nikad nije lepo, ali tamo gde je duboko masno tkivo, ovde ću samo da vas bocnem da bih ušla kanilom. Kanilom radim da ne bih povredila opet neke vaskularne i nervne strukture kojih tu zaista ima mnogo. Ja uvek mojim pacijentima koji muku muče s podočnjacima kažem da ih nećemo ukloniti skroz, ostaće malo i bolje da ostanu nego da preteramo. Jer prosto je veoma tanka linija između nečega što se zove deti mi suvu, hiperkorekcija, odnosno prisustva kobasica od hijalurona i nečega što je idealno urođen podočnjak. Tanjeni podočnjaci su kao kod većine pacijenata nezgodni za rad posle 50. godine zato što oko oka imate jedan kružni mišić ispod koga se nalazi masno tkivo. Kako slabi taj kružni mišić i šire se mišićna vlakna, to masno tkivo se uklešti i praktično napravi se mini kila što se njoj i vidi. Sa hijaluronom možemo da postignemo delimičan uspeh, da popravimo za 50, 60, 70%, ali ne možemo se 100% i ne smemo, jer bi onda to masno jastuče privuklo vodu koja privlači hijaluron i još više došlo do izražaja. I mislim da bi zaista u njenom slučaju blefaroplastika, operacija donjih kapaka je bilo pravo rešenje, jer i mi injektori, dermatolozi moramo da znamo gde su nam granice, u suprotnom dobijemo mnogo loše rezultate. Ovdje ćete da osjetite samo jedan ubod. Sada, da. Tako je. I sad nećete da osjećate nikakvu bol, ali se osjeća zvuk onako nekako krik, krtkanje, krak, ne. Jeste. Jel ne boli? Ne. Samo se čuje. Ok. Sad čime da uporedim taj zvuk? Pa onako krik, krak, čudan je. Postoji. Ali ne boli, što je iznenađujuće. Ne boli, ne boli. Ovo će da bude neprijatno, Tanja. Prvo ovo, a drugo sada kad krenem da radim kanilom, će da bude baš onako neverovatno. A ja ću te zamolim da samo malo otvorite usta, da bi opustili taj mišić i može tu da se malo, ne sad, sad još Bože pomozi, ali kad idemo prema centru brade, može da se desi da boli, jeste. Ona ima ipak lepu građu brade i vilice i bilo je potrebno samo iz gornjeg dela malo podići ova lica i dodati nešto, ja to kažem malo hijalurona, suštinski to je bilo negde oko 2 ml hijalurona u bradu ukupno, ali zaista je to jako mala količina upravo za ovu regiju gde nekada stavimo od 4 do 6 ml da bi postigli efekat koji smo postigli na Tanji. Dobro, opustimo. Nazolabijalnu boru nismo ni pipnuli, ničim je nismo punili, ali zahvaljujući lifting efektu ovih tačaka ovde i ovde, ona se gotovo skroz povukla. Podigli smo ugao usana i napravili lep ova lica i ovde već podvaljak manji. E sada da vidimo. Primećuješ razliku? Kako ne? Primećuješ razliku? Da. Podočnjak je prirodno manji. Više od ovoga ja ne bih.
Ja mislim da smo napravili baš lep lik. Ali fenomen. Da. Čemo drugu stranu. Čekaj malo još. Divim. A potpuno si prirodna. Potpuno. Da? Potpuno prirodna. Zaista. A oči su ovako... Fju. U stvari, tad se i najbolje vidi. Zato što je ova strana bila zategnuta, ova je bila opuštena. Ovaj mišić je bio zategnut, ovo je bilo opušteno. Ovaj deo ovde je bio ispeglan, mislim, ali potpuno prirodno, nije to sada, ne znam, neki ali se, kada imate drugu stranu koja nije urađena, tačno se vidi razlika. I to velika razlika. Da imamo osmeh, da se vide zubi. Dobro, odlično. Sad ću da je uradim nazolabijalne, koje su van plana, ne zbog nazolabijalnih, nego zbog gami smajla. U nekoliko različitih anatomskih tačaka smo stavili hijaluron koji je smanjio hiperaktivnost mišića koji njoj mnogo podižu usne pa se vide desni i zbog toga smo dobili potpuno jedan prirodan rezultat, ne samo da smanjimo vidljivost desni, nego i širinu osmeha, jer što smo stariji, osmeh je sve širi pa nam se vide i zadnji zubi, što nije lepo, a kada smanjimo tu širinu osmeha, postižemo mlađi i lepši izgled. Užasno me nerviralo zato što mi se vide desni jer imam onako male zube i onda sad se to više ne vidi i to je fenomenalno. Mnogo lepši osmeh. Mnogo lepši osmeh i si, kao da mi se smeju i oči. Eto, to je efekat ovoga što smo sada uradili. I sad prelazimo na glavni deo usne. I ja kada radim celo lice, ja uvek prvo uradim celo lice i pokažem pacijentu kako izgleda, pa tek onda uradim usne, jer u suprotnom oni vide samo usne. Ja znam da mnogi doktori praktično svi rade sa iglom. Ja iglu za usne ne volim, ali ja toliko dugo radim sa kanilom da ja praktično mogu da imitiram iglu. Sad će malo da zaboli, ok. Evo ga tu. Njene usne su stvarno prelijepe. Sad idem na donju. Ok? Malo samo otvorimo. Još malo. Eto. Da se donja strana, donja usna bolje podnosi. Evo, finito. Usta su mi bila malo neprijatna i to je bol koja recimo ne u početku, nego kako je masa išla ka sredini, tako je tu bol bila veća. Ja ovde mi je malo previše, a? Ne, ne. To je otok. A to je otok. Ništa, usne se ne gledaju sad uopšte, zato što su otečene od rada. Ali lepo smo napravili ivicu, digli smo ugao. Sad kad daš poljubac, ajmo poljubac, jako, onda vidiš da ove bore nisu tako da, više nisu izražene tako, kao, znači da smo mi prilično smirili taj mišić indirektno. Kakva lepotica! Ali usta su mi otečena. Prvo, čudno je zato što imate osjećaj, mislim, tačno znate da vam je nešto tu stavljeno i da je nešto nečim napunjeno. I onda je to valjda taj osjećaj koji vam daje da to izgleda da je nešto urađeno i drugačije. I prvi taj pogled u ogledalo, kada sam videla usta, delovala su mi mnogo veće nego što ona zaista jesu. Koliko su mi usta, pa ja... sada vidjet ćemo kako će to izgledati sutra, preksutra. Otok je normalan, pre svega zbog manipulacije, kanila nije mala, videli ste, i povređuje se tkivo, ali vrlo brzo, za 24 do 48 sati, taj otok spada i to je onaj moment kada vas pacijenti zovu i kaže da se ništa ne vidi i da hoće još. Pa pogledaj koliko si lepe, koliko ne, vizualno sve izgleda mršavije. I vidiš kako su ti lepe konture. Mi smo stavili, ja mislim, 9 ili 10 mililitara. 9 mililitra. Ništa se ne vidi. Nigde nije tu mač, nigde nije pomerena.
Botoks počinje deluje tek za 2-3 dana i maksimum dejstva mu je za 2 nedelje. Kada sam ja, Tanji, i zakazala kontrolu za 2 nedelje, očekujem i da hijalurom postigne svoj neki početak maksimalnog efekta. I ja ne očekujem ništa nepredviđeno. Koliko sam ja videla, mislim da neće biti ni jedna jedina modrica i ona je zaista sa same procedure bila i bez tačkice vidljive na licu i mislim da će biti više nego zadovoljna kada se sumira ceo efekat tog našeg, ja to zovem full face rad. Ja očekujem samo da budem lepa. Kako ste? Dobro večer, Tanja, dobrodošli, izvolite, sedite. E, hvala. Tanja, sad je prošlo 3 nedelje od kako smo se mi videli i od kako smo radili naše male intervencije. Jeste imali nekih problema posle našeg rada? Ne, ništa. Da li ste imali neke modrice, ništa. Otoke, ne, bolove? Nikakve otoke. Nikakve modrice, samo malo kad sam se smela, onda su me jagodice onako zatezale. Malo ste osjećali. I ujutru kad ustanem, ako sam nenaspavana, onda kao da mi je ovo sve ovde dizalo kapak da ne padne. Eto, to je, ali to naravno nije nikakva reakcija. Znači, nikakve reakcije nije bilo, osim što sam se prolepšala, podmladila i zasijala. Eto, to ja je jedino. Ja bih sad da vas fotografišem, da možemo da uporedimo fotografije pre i posle, onda ćemo da sednemo na sto, da vidimo šta se vama sviđa i šta vi vidite da se promenilo. Kad je završena intervencija i kad sam došla kući, jedno pola sata sam sigurno provela pred ogledalom, a ujutru kad sam ustala, naravno, opet sam se gledala. Mi smo stavili 9 ml hijalurona jer smo procenili da je to najmanje moguća količina da bi dobili neki rezultat. Po mom mišljenju, ona je čak i mnogo bolje reagovala nego što sam ja očekivala i veoma lepo se to sve nekako namestilo u njenoj koži i sada je zapravo na njoj da ona održava taj rezultat jednom lepom negom. Kada sam došla sutrada na posao, znači, reakcija je bila fenomenalna. Neki su znali da sam radila, da sam imala tu intervenciju, neki nisu, ali su svi primetili. I to je bilo neverovatno, mislim, odjednom dođe ti ko šta si to radila, šta se to s tobom desilo, kako tako zračiš, a niko ne može da provali u stvari šta sam ja zapravo uradila. Ali sam ja to naravno svima i rekla, pošto nemam razloga da krijem. Šta se promenilo na vašem licu? Pa mnogo toga, ali pre svega oči. Oči su baš došle do izražaja, potpuno imaju neki neverovatan sjaj. To je otprilike ono što je meni najvažnije. Onda brada je malo drugačija. Usta su mi bila čudna sutradan, ali je posle sve bilo onako kao da otprilike ništa nisam ni radila. Mislim, to su moje usta. I jagodice, eto. Mm-hmm. Pa to nam je bio cilj, da izgledate svežije, da izgledate manje umorno, da izgledate mlađe, atraktivnije. I ženstvenije. Postigli smo neke efekte koje možda vi niste primećivali, a koje ja kao ekspert prosto vidim, tipa da se manje vide desni kad se smejete, da smo otvorili oči, da smo smanjili tu atrofiju u temporalnoj regiji, odnosno slep očnoj, da smo malo podigli obrvu, da smo napravili lepo ova lica, a sve to zajedno zapravo i dovodi do toga da vi izgledate mlađe, lepše, svežije, što se tiče bore između obrva, takozvana glabela. To je nešto što smo odmah u startu rekli da ne može da se izbriše, smo malo zakasnili, da se ona urezala, da se ona ponaša kao ožiljak i da već sljedeći put kad budemo radili, da će ona biti mnogo bolja. Vi ćete sad da se odviknete od te ružne, nepotrebne mimike mrštenja i podizanja obrva i vaša koža će lepo da se
oporavi. Obzirom da smo koristili hijalurone koji traju do 2 godine, naš sledeći susret bi trebao da bude tek negde za godinu dana kada se mi proveravamo da li uopšte treba nešto da se radi i koliko treba da se radi. Nije greška doći ni posle 2 godine. Iz mog ličnog iskustva dolazim u situaciju da taj hijaluron zaista sve lepše izgleda i sve duže traje. Tako da će, očekujem, Tanja za jedno 10-ak godina izgledati mnogo bolje nego kad je prvi put došla ovde, bez obzira što će biti starija 10 godina, a zadržaće svoje prirodne crte lica. I znaće se koliko ima godina, samo će biti jedna negovana žena. A naravno da ću se konsultovati sa doktorkom Nevenkom. Znači, ona ima apsolutno moje poverenje. Imala ga je i pre nego što smo radili ovu intervenciju, a tek sada, naravno, to poverenje je bezgranično. Slušat ću njene savete, kada bude trebalo i šta bude trebalo da se radi, ja ću svakako to raditi. Ali želim da to i dalje bude prirodno, da ni u čemu, naravno, ne preteram. Jer ja nemam razloga da krijem svoje godine, ali želim da izgledam zadovoljno, srećno i lepo. Zadovoljna sam što se ništa ne primećuje, zaista, ni kada priča, ni kada se smeje. Zadovoljna sam što je sad došla jedna nasmejana žena, što smo je zaista na relativno jednostavan način vratili sjaj u oči, jer zaista tako jedna srećna žena je i lepa žena. Taj njen osmeh je 50% poboljšava moj rad. A najzadovoljnija sam možda time što mi se nekako vratio sjaj, što mi se oči smeju, što mi je osmeh drugačiji, što jednostavno čini mi se kao da zračim nekom neverovatnom energijom, da se taj umor sklonio sa lica i da sam jednostavno jedna zadovoljna žena.